Imam 35 vodu. 3,5, 3,5, 1. Okej, play sam pad. O, pa, ne mogu, ovdje, ovdje, moram ovdje, prate me, prate me. Aj, aj. Peraš. I dolje, i dolje. Znaš šta, ovo je scuffed, uvijek je ovdje, uvijek je ovdje na mene, ne veze što nismo odmah do zone. Te na meni. Ne, ja spusim. Ja, nisam, nisam dead, nisam dead. Nisam dead, nisam dead, nisam dead, nisam dead, nisam dead. Ore! Devreći, devreći, devreći. Ja sam dead, verovatno. Nisam, nisam, nisam izvukao, sam izvukao. Odi oko, odi oko. Ja moram tarpa, dođi. Ja tarpam, ja tarpam, ja tarpam. Tarpa, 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 tarpa. Moram budom, moram budom, full. Ne, brikom ću, brikom ću. Nisam stavio zid lijevo, nisam stavio zid, fuck. Samo idi, samo idi, samo idi, samo idi. Samo idi, samo idi, slobano. Laga, buras, pazi ovo. Evo me, evo me. Mogu tam hard sad. Kad tam ove, čekaj. Moramo prijedit možda na ove, ne, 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 nemam puno HP-a, nemam HP-a, da. Da, sašaj. Ajde, splashat ću nas, ček, popam još jedan mini pa splashat. Eta ga, eta ga. Ne, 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 moramo ići u zoni, nisam zoni. Čekaj, moramo zonu. Nemam više hardza, nula hardza. Pokaj fresh, pokaj fresh, pokaj fresh. Čekaj, neće, natrag, natrag, natrag. Vrat se, vrat se, vrat se, vrat se, vrat se. Možemo, možemo prijedit ovima, ovim u metalu. Nije, nije, nije zona tu, Inke, moramo. Ne, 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 ajde samo. Inke, moraš zonu. Okej, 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 okej. Fork jako tih, borat, nećem. Bilo uspa, ljudi. Tika će nas. To! Dobro, čuvamo, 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 u našu tarpu, našu tarpu, ljudi. Da, čuvamo, čuvamo, čuvamo. Dođemo. Metra je health pod. Nemam harca, nemam harca. Ne harde, ne, nija. Glove je dolje, glove je dolje. Glove, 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 glove. Kad nije metra, kad nije metra. Ajde, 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 sto! Ljudi, moramo zajedno. Nije, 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 moj kill, moj kill. Čekaj, uzmi zidove, uzmi zidove. Moj zid, ođe ovdje, dođe ovdje. Nema ga buraz, vraćam se. Treba, treba šilu, treba šilu. Podijeli ga negdje. Daši mi nešto. Da, splešaš vas. I'm big show. Ja nemam, ja nemam harda. Natrag, naša, djelo mi šo. Beć, beć, beć. Aj sprejte, boom fightaj buraz, šta? Ide hodin. Ajmo gore u dolje. Gore, gore, gore. Ne, ne, ne možemo gore. Treba nas hajde, da, moramo drop. Moramo tu dolje, moraš i dolje sad kata. Dolje, dolje, dva, dva lera, dva lera, dva lera. Čičo. Čemo, pije minije, pije minije. Da, ribila, tri bilion, tri bilion. Ja imam pet, moram ušu tarp, moram ušu tarp, moram ušu tarp. Leti, leti, leti. Moji, moji sridovi, moji sridovi. Trgaj, trgaj, moji sve. Dead, dead. Dead sam, dead sam. Nisam, ja na pe. Evo vam, meci, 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 meci. Fork, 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 fork. Ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Moramo ići. Leti tu, leti tu, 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 tu. Dvereš, dvereš. Dead. Bra, uzimajte, uzimajte, full of fire, full of fire. 50. Sam, možeš možeš operati. Pazi, pazi, proveri samo, samo proveri. Je, možemo, možemo. Hajde. Još malo, još malo. A ne smiješ, ne smiješ odmah iznad haja otići, još možeš glider zatvoriti. Baci, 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 baci. Baci, ne. Čekaj, pedam. Idi desno, in front, in front ti možemo za haj, ljudi. Haj, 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 haj. Ja idem in front, idem in front, idem in front. Haj, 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 haj. Nemam puno, ja remet sam. Konekti, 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 konekti još. Moram, moram siš dosta konektat. Idem dolje, idem dolje ljudi, moram, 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 moram. Konekto. Konekto, dobro. Jedan, jedan ovaj, ali svejedno. Ovi su di zona sad. Poreš kaft, poreš kaft. Daleko, daleko ide. Ja mogu pedam. Ne znam, ne znam. Bolje ne, bolje ne. Traj mi hardzi, traj mi hardzi, traj mi hardzi. Ja moram peši, peši, peši. Baš jasni tarp, baš jasni tarp. Eto, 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 eto. Pazi. Dolje, nisko, niski pet. Moraš dolje malo, da. Pazi, pazi, neću te sad srušit, fork. Da, da, slazim na konektom. Ovdje se full bio, ljudi! Double tick, double tick, previs! Dead je, ne, stilao si mi kill. Tu možeš harpunat možda, idi po taj loot možda, čičo. Ne mogu. Dead! Prodi, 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 prodi. Dead, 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 dead. Oj, meni ja to što radim, bro. Ovdje, ovdje, vidi, solo, solo. Aj, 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 aj. U zoni negdje, moš harpunat ovdje mece. Gdje bi harpun, gdje bi harpun, fork, fork, fork. Fork, gdje harpun, brzo. Treba ima harde, harde, čičo. Evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, pola, pola. Dead, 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 dead. Bravo, probaj uset, probaj uset.
Už se. Mám já remo. Max remo. Dož. Já mám Já mám Já jsem pažel konektor. To ty, da, super. Tu jsem expandaj, pork. Ne, okay. Fuck! Já jsem expandaj. Čekaj, nespíš s obě strany. O, respiruj. Frajeru, zašpi. To je ovou vudu, buraz. Da. Moje arma. Moramo si malo niže dole. Ode slovo, nemajte. Ulič mi. Nemohu čekaj, nečemu zjeti. Dobre, svoj, ulič mi. Možu. Polofar. Moraš dole. Da. Ja sam prešeram. Pucam ove logrom, full trio logrom. Imam ja puno. Evo ti, expandaj. Ode, sakani. 3-6, svaki tak vrijedi. Dobro, full spray, ljudi. Idem gore. Full spray, moram full spray. Full, čista game. Da, moramo vina, ljudi. Da, sam spray. Ja imam medzio heal, 3-6 white, 3-6 white, ovo je u metalu ispod tebe, ovdje. 6-6 pa ovdje. Ovdje 3-6 white, 3-6 white, decu. Nemoj finishat ako je nek uzme nok. Usumace. Full trio. Da, i ja solo. Da. Imam nešto fight, imam nešto fight. Ja imam 6 pleševa. Ja meti. Da mi meti. Ja moram gore, vi morate prešat. Da. Sad će da imaš ovo suicide, ja ti meti. Evo ti ovo. Idem ti ja za sad. Mi morate prešle, pazi mene hitom, Sto, srbijan! Idi dole, Janka. Sad ću. Okej, jado. Neće. Low, svijem še. Idem, dvojce, nemoj vajt. Tu. Mislim nemoj vajt. Pretakaš, jedno, bar jednog. Jedan heal, fara. Dobaš jedan heal. Ja sam isto. Taka. Odlaš. Nema ništa. Nice, bravo ljudi! Idemo, 85. Bravo! Farmaj što možeš. Brzo, ja sam dobio 200 brika, ovo si isplatio. Dođi, ja moram pripremiti sad 5. Kada je? Ja sam pršao. Ovo će biti skraft. Ovdje ovako. Neće moći da placeš. Da, neće moći. Trgavo. Možeš sad. Gledam. Idi in front, dolje, pas da te hajne ubije. Ja čivam. Lik je knockan, jedan, ne znam gdje je tačno. Ovdje, in front, možemo onda gore, a? Da, možda, ja ne metat lik, ali možda. Pedaju! 30! Imamo high, idi in front, moraš in front. Dole idi, fork previsoko, ja se pedam in front. Pedam se in front. Ja šperam. Odiš high. Ne, ja landam tamo. Ne, pušaj, ne može. Sto! Sto drugi, drugi, sto drugi, sto drugi, sto drugi. Ja sam nula meta, mislim nula skroz, ali... Ima te grde po ispred, svi su umrli. Probaju ću tarp zajedno negdje. Ja me tebi sam. Ne, može, dobro. Dolje, desno si treba ići, ovo je skaft jako. Ađi. Tu. Idi u tarp taj lijevo od sebe, doslovno moraš u tarp. Dođi, imam slash jedan. Spošajte se. Možda trčemo vam desno. Ajde ti meca. Dobro meca ima. Spasi. I desno. Tetika srđi za vas, lijevi tarp, lijevo od tebe, taj tetika srđi. Što, ne! Dead! Da. Probaju za to. Ne mogu. Tikaj srči, dalje, doće, pazi. Maši. Sam pust, dobit ćeš, ja mislim, dobit ćeš. 133. Došekaj. Dole, probaj tog frajera, tu dole. Tu koji si ti pucao. Nemoj se heal, ne pit big, full si. Može. Možeš to voda. Daj. Dole. Može. Oči. Ništa, far. Ovdje levo, idi. Šole. Čuj? Zajedno, svi zajedno. Nul metra. 99 buildova. Čekaj. Moraš lijevo u tarp. Dođi, prati. Ne pratite.
chillin. Mai sunt, mai sunt. Nu, mai sunt, mai sunt. Hai de aici. Da, frate, nu-i stable, n-au? Da. Scaci, mă, îmi pun o luzi, scace. Nu mă urim, nu mă urim. Meți, meți, meți. Ia mă, meță, hai de. Desu-mă, tebe. Charge, charge. Charge, distrugă, distrugă, telefon. Lasă, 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 lasă. Vași mă ogrom, vași mă ogrom, n-ai te meța. Nu, meță, mă, meță, mă, meță, meță. Hai de, hai de, hai de, hai de. Možnost, co le? Bravo. Ne. Sto bodova, ne lůži mi mas. Harpon, brick dole. Já harpon, harpon. Jdem po metal, jdem po metal. Maxon, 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 maxon. Da, to jsme si harpon. Desmo to. Ivar, Ivar. Slyšel, slyšel. Jak měš pět? Slyšel, slyšel. Ne, ne. Slyšel. Dám pět, dám pět, dám pět. Co, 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 co? Free, free. Lora, full, full run jde. Full run se kdyme. Full run se. Vejši rychle malo. Full run, full run. Co, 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 co? Ne, nemůžu pilo. Ne, mora mora, mora mora, mora mora, mora mora. Vodíkšolo, vodíkšolo, vodíkšolo. Tady ještě něco. O, ona se kato, moram až gore. Idi gore, idi gore. Možem high, možem high. Tam, high. NMR, NMR, NMR. Goj, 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 goj. Imam ja, imam ja puno, imam ja puno. Čičo. Ne, ne, baca, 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 svite, svite. Još, po, po, po. Može, može, može. Još 5 high. Još, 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 Слышь, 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 Чувак, чувак, пас, пас, пас. О, доле, доле, in front, доле, in front. Да, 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 выше, выше, выше. Да, подвиг, да, подвиг. Выше, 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 право. Морам in front. Я идем доле, я идем фул доле, люди. Вас двоица мора то стать горе некако. Я идем фул доле. Да, хайс, хайс, чему, чему, фул чему. Пусой, пусой, ой, пас, пас, я сдаю. Не, чувак, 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 чувак. Фронт, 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 сузил, фронт, сузил. Не мать, не мать. Не, я, мам, я, мам, я сам in front, я сам in front, люди. Я сам мертв. Нисам, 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 О, мы нашли сейчас, должен, должен, должен. Слышь, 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 Я сам буду, я три била, три била, еще. Я не могу спать. Я мяу. Иди, иди. Да. Так. Что ты делаешь? Коме харпуно доле. Думал сам сврат. Дай, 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 дай. Я сам умру. Я сам умру. Зихай, зихай, зихай. Зихай. Три, три, три на хай, три на хай. Три на хай. Че топ 4, топ 4. Мы меньше слова. Че три, алло. То ли се гуше, гуше се. Чичо, врат се, врат се, врат се. Нема да тебе справи. Врат се, врат се. Метки, метки. Да, нема Метки. Можеш, можеш. Можеш, можеш, можеш. Бога, бога, бога. Ево ти. Браво! Не! Топ 3, топ 3! Силазит и само пратит их. Ако крену ранее, силазит. Тад веќе можемо удеќемо зону, то нам није поента. Грифон, само можемо... Можемо, слушай, па можемо ту равно ми још ич. Не би тачо, брат. Глай, а ось је билдано, ось је билдано. Глово, цели тарп ти има. Не, нема, нема, нема тарп, нема тарпинке. Глай, а глай, равно, можемо једо педамо, лоу педамо директно у зону. Ајде, ако ћеш. Чекај да пробам. Ту можемо лоу... Не, не, усе отварајте. Ой, лета, лета. А, тут су фраери, тут су фраери. Чувам, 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 чувам. Морамо педат, морамо педат. Мнеш, мнеш. Чекай, пи мини, пи мини. Пи мини. Отшен, отшен, отшен. Разгак, чувам педат. Фул, хай педат. Чекай, чекай, чекай. Морам се макса шилд. Педам, педам. Чувамо. Чувамо, чувамо, чувамо. О, стай, хай! Гледа на мене, на мене, овде, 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 на мене, на мене, на мене, люди. Никој ни хай, никој ни хай, никој ни хай, никој ни хай. А, добро, јас сум технички на хају. Да, да, па, не мрете, не мрете кономе, не мрете кономе. Дожди, дожди,
A ne bi ja igrao, hajde. Oni još čopaju. Da, šoperam, kaš. Ja sam konektu još bolje, ne čopaju, čuvamo. Ovi se full bio dolje, ovo, govo! Free killo bi ovo. Še, možemo uzeti game kill, še. Ovo je da tu imaš pije. Ti se vajt! Ma tu, francuski mogu master. Mene harpu, mene harpu njuri, ej. Da, imam ja. Pa je, pa brzo. Sve imate tu. Ovo master vanje čvi, nema ne mace više. Dobaka zona. Jo, vajt sol, vajt sol. Sve je 30. Pare, dobro ću vam. D5. Ja ne, imam ja. Gledaj, dosta spravljanja, D5, sad fokus. Gasmo, evo ti, evo ti. Uze neko. Pa neko nego close nama. E, su za pedite? Da. Sam pedamo safe, ja bi ne bi išao high, ja mi znači svi sam podivljao za high. Niko high, sam tamo... Ništa, nikakav treba stoji, sam chill je. Pinam zonu. To 12. Da, 12. Ako sam trebamo samo... Pedam. Putaj. Vešan lopet. Dobro. Malo da ideš ću. Ovdje. Čilo ne tamo, idem na čiču. Čiču vam daj. Niko ni haj! Ne, ništa, nemoj, ne znam, nemoj, svi će landat sad ljudi. Dobro. Dajći, cel tarpa ovdje, od buda. Ja ne znam, možemo haj, ne, haj su, evo, svi su ti oči haj, insta su, tri tima su ti sad na haju. Brekao, brz. Ne, utrčimo dobro. Rušo, mati će film. Moramo dolje, full dolje. Dođe forka. Praju. Dead! Bro! Idem gore, sve box mece! Evo ti, čipom! Idi gore! Minjaši! Idu gore, haj, svi se grifaju, zahaj naša zona! Gore, zar nije gore naša? Samo gore, dođi, sa nama, svi zajedno! Ja še bigam, Može. Ne, spray. Evo ti voda malo. Ovdje otvori. Če. Pola. Tu, naša. Dobro, ekstra. Haj, neko haj. Nema ništa haj. Ništa. Nema ništa, buraz. Paš mi! Sreši. Jeme, ja ću vas mrtvo. Da. Bravo. Da. Sto, Moraš gledat. Ne, metala. Pederi! Ne, evo dolje su! Boka skin! Vanjiš mi buka! Ne, nikak okrenu boku. Fuck! Moramo dolje malo agresivnije, ono, ne znam. Vanjiš mi red! Bravo! Čel. Srat. Ne, čelamo. Koliko ima? Spakaj ga, ovo jedan bod. Da bodink. Ja imam fopera, imam dva fopera. Da, neću da ću od boka. Baš, idemo, buraz. Da.
Ne.